Nova ljubav u realitiju. Sevnule varnice između Čede i Irme. Nova ljubav se rađa u parovima. Novi učesnik Čeda je bacio oko na Irmu. Kako je tokom nedeljnog ručka otkriveno, on se poveravao Spahi da mu se sviđa Irma, a sinoć su na žurki bili i poprilično prisni. Desio se poljubac između ovo dvoje učesnika. Irma nije znala za simpatije dok joj nije Spaho rekao danas u dvorištu, ali je i demantovala da su se poljubili. Ja sam se iznenadila. To mi je Spaho sad rekao napolju. I meni je on interesantan, simpatičan. Nismo se još poljubili, to se nije desilo, rekla je Irma.